Mare četverac u istom sastavu sa opet dva nova člana i kažu Dragana mi smo četverac. Nekako stvarno od samog početka ekipa koja se ne menja i koja dobija i sezonu u sezonu. Pa dobro, evo sedmi put smo se skupili, ovo, inače sedmica je srećan broj, tako da očekujem da ćemo ove godine da pobedimo sami sebe iz prethodnih šest. Ovo, do sad nam je to polazilo za rukom, čak i ovim nekim nenormalnim vremenima za sve nas teškim. Ove godine imamo još, čini mi se, jači sastav kandidata, imat ćemo sa više strana ljude, tako da očekujem jednu ozbiljnu prezentaciju talenata sa ovih prostora. Prvo, ti kao čovek koji je zadužen za predsedavanje u ovom žiriju, ne zaboravljaš ni kandidata iz prethodnih sezona i nekako malo pa se svi oni pohvale saradnjom sa tobom. Pa, ja sam uvek na raspolaganju i kad imamo šta da kažemo, ja zaista uživam u tome, jer, ajde da budem iskren, mnogo je tu pevača koji zaslužuju da imaju svoje autorske pesme i meni je drago kada mogu da sarađujem sa njima. Pobednica prošlogodišnjeg šova Nikad nije kasno, još uvek nije izdala pesmu, kaže imam tolike pesme u fioci koje čuvam i mislim da izgleda čeka samo tebe. Pa da, sa Bojanom sam na vezi, imamo jednu pesmu koja se dopala i njoj, meni naravno da ako je ona izvodi još više se dopada moja pesma, a i Žiki, eto, tako da tu smo u načelu se dogovorili da ćemo raditi na tome. Ovo takođe je simboličan naslov, prosto tako se podesilo. Tako da očekujem i sa Bojanom, eto, ćemo napraviti nešto. Moram da spomenem Rifata, našeg Rileta iz Tutina, takođe jedna pesma pred kraj, tako da eto, bilo je dosta saradnje sa ljudima ranije, naravno sa našim, od skoro čovekom koji nije sa nama, sa Sretom, sam takođe radio za seriju Komšije, tad sam ga pozvao, eto, na svoju ruku, da ga i taj neki drugi auditorijum vidi, To je takođe meni jako draga pesma i nekako je tek sad na YouTube-u dobija na zamahu. Tako da, eto, drago mi je uvek kad mogu da sarađujem sa njima, baš mi je drago, čast i znam da ću imati lak posao u studiju. A što očekujete od ove sezone? Pa ja uvek očekujem najviše. Pre svega idem od sebe, a znam s kim radim. Pre svega sa Žiletom, sa Draganom, sa Sofrom. I zaista svaki put se potrudimo da budemo bolji nego prošli put. Imamo i neke novitete za ovu novu sezonu i eto, siguran sam da ćemo uspeti ponovo. A koji su noviteti, to nismo čuli? Pa od scene pa nadalje, ali prosto, ajde, da bi bili noviteti u pravo vreme saopšteni, neka ostanu noviteti za vreme kad su predviđeni. Ja moram da vas pitam, mislim, radite sa starim kandidatima takve koncepcije emisije, da li je moguće od nekog starijeg kandidata napraviti zvezdu posle? I koliko je teško? Svi su oni vrsni pevači, to je neosporno. Da li je moguće napraviti zvezdu? Imamo sjajan primer, ja to uvek spomenem i sa velikim zadovoljstvom. Čoveka koji ima jednu briljantnu karijeru, koja traje već neko ozbiljno vreme, a koji je krenuo u nekim, da kažem, uslovno ozbiljnim godinama. To je Željko Samrđić i bio bi ogroman greh da se taj čovek nije pojavio u godinama kad se pojavio. Tako da, zaista nikad nije kasno. Stvarno je tako. Znači, Ilić je član žirija u Zvezdama Granda. Znamo da je često bila i gost kao član žirija ovdje. Da se nikad nije kasno. Kako komentarišete njenu odluku zapravo da bude u Zvezdama Granda i da li će biti pozvana možda da bude ovdje kod vas u nikad nije kasno, iako je ovamo? Pa, ne bih uopšte analizirao zašto je ona to pristala. Prosto to je lično njena stvar. Ali sam siguran da će ona to da radi na odličan način. Donekle dobro poznajem. Mislim da će biti baš stalo do mladih ljudi i da neće štedeti savete, prave savete, ako neko može da ih daje, ona može da ih daje, tako da sam siguran će biti sjajan član žirija. Da li to znači da je otvoren poziv Jeleni Krleuši da bude u žiriju, nikad nije kasno? Opet, ja moram da budem precizan, takav sam, jednostavno ja se ne bavim pozivanjem ljudi u žiri, ali ukoliko produkcija bude smatrala da treba Jelena dođe, bit će nam naravno rado viđen gost uvek.